Šajstić. Mić. Odmah udarac i 2-1. Slaviša Jokanović. Slaviša Jokanović. Čini se da nije najbolje ni zahvatio loptu. Međutim, ona je još jednom iznenadila golmana Omerovića. Mić je centrirao. Jokanović ostao sam. Vidite gde je to bilo. Omerović se okliznuo i nije uspeo da stigne do lopte. Vojvodina vodi 2-1 u finišu prvog poluvremena. 42. minut. Jokanović